Fuj! Minecraft film nije fora. I mnogi se slažu sa mnom. Izašao je trailer nedavno i o moj bože. Toliko je loše, ni jedan prorok nije mogao predvidjeti da će biti toliko smeće. Čak ni Baba Vanga. No je li zapravo toliko grozno? E pa u ovom videu ću kratko podijeliti svoje dojmove kao da nekog briga, ali vi do tada morate lupiti subscribe jer tako postajete fora. Klik. Ajmo sad iskomentirati ovaj čušpajz na moj nebulozni uvrnuti način. Prvo kaj sam napravio je poslao trailer kolegi. I jedino što je imao za reći je ovo. I slažem se 130% sa njim. What the hell? To i ja kažem, hell, pakao, koji moj kur... Ovo je odvratno. Vidio ko nakupi na roze prašine s retardiranom facom. Majke mi, idući put kad vidim rozu ovcu u Minecraftu, spalit ću joj. I ovi piglini su strašno gadni. Doslovno ko da su uzeli prave svinje iz kojih curi masnoća, stari moj. Zašto je Creeper dlakav? Pa nije to pudlica, debili. Šta rade oni od ovog filma? Ko si ti, koji moj? Ja... sam gej. Ne, nije. Ovo je Steve, ljudi moji. Nisam znao da je Steve u međuvremenu postao Tarzan, ali... okej, neću se žaliti. Jack Black ga glumi. Nije sve tako crno. Kužite, kao Jack Black. Okej, prestat ću. Nije sve tak loše. Evo, recimo, ovaj prizor sa dvorcem kralja Tomislava mi izgleda baš lijepo. Općenito, produkcijski su jako dobri. No, šta su najviše zeznuli? Svaka njima čast za trud, ali... potrudili su se... previše, ak me iko kuži. Jednostavno su pretjerali sa ovim nepotrebnim hiperrealističnim detaljima, ono. Doslovno vidim sline i hrakline kak lete ovaj ovci iz usta. Prenjet će mi neku ovčiju gripu. Pa to mi fakat ne treba u životu. Fuj. Nema smisla tako realno napraviti likove kad prava igrica izgleda kao da je od Legića. I šta je ovo? Nema, ovo ne postoji u Minecraftu. I kaj bi to trebalo biti uopće, ono, dvostruki lonac za sarmo i frišku bebu. I u sve ovo, u cijeli ovaj film, u sve ovo kaj ste vidjeli do sad je uloženo, šta mislite koliko para? 150 milijuna dolara. Tragično. Sve u svemu, film je tek najavljen. Izlazi 4.4. i zapravo me zanima kako će ispast na kraju. Nadam se ne ovako, ali nećemo gledat tako crno. Fakat se nadam najboljem i djelomično se veselim. Te otprilike to kaj imam za reć, napišite mi vaše mišljenje u komentarima, te također spičite mi like i subscribe ako ste uživali u ovom mom mutavom videu. Hvala i viđamo se. E, ovak meni faca izgleda kad popijem jedno tri rakije.